Ne pada sneg da pokrije breg, nego da svaka zverka pokaže svoj trag. Tako se nekako i Prirodni savez građanske ekologije i ekstremne desnice vrlo lepo pokazao juče. Puno se govorilo o demokratiji i slobodi, tim najskupljim kapitalističkim rečima, da se tako izrazim, a zapravo elita nam se bavila onim što je i posao. Čuvale sopstvene privilegije, dok su oko nas ljudi u fantomkama privatizovali javnu svojinu i rušili kvartove, dok su uslovi rada sve gori i gori, o nezaposlenosti da i ne govorimo. I to je taj odvratni, bedni, nesrećni kapitalizam koji nas udara i maltretira sve zajedno, i nas žene, i nas iz LGBT zajednice, i nas slobodne umetnike i radnike u kulturi, i radnike iz privatizovanih fabrika, i armiju nezaposlenih, i sve nas tako redom. To je, nažalost, naša stvarnost i deluje nam nekako kao da su sve ovo zajedno razjedinjene borbe, ali i to je samo jedna opsena. Opsena kao što je opsena lažna dilema između takozvane autoritarne vlasti i takozvane demokratske opozicije. Jedna lažna borba koja samo služi da prikrije pravu borbu za moć, iz koje će jedino pravo ishodište će biti još rastuća eksploatacija i još veći fašizam. A mi smo ovde deo jedne zajedničke borbe u kojoj mislim da možemo mnogo da učimo jedni od drugih. Od ženskog pokreta i feminizma možemo da učimo o zajedništvu i solidarnosti. Od gej, lezbijskog i trans pokreta možemo da učimo kako da budemo hrabri kada smo najranjiviji. Od umetnosti kako da slobodno zamišljamo bolje svetove, a od radničkog organizovanja kako korak po korak da dođemo do tih boljih svetova. I tako da parafraziram popularnu narodnu pesmu, borimo se danas više nego juče, a manje no sutra i sve tako redom. Do nekog pravednijeg sveta i srećnijeg 1. maja, da smo živi, srećni i borbeni. Srećan vam 1. maj! samo jedna molba, da budete iza banera. Baner Levog samita Srbije ide naprijed da bismo...
predsednika